Zdravo ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam rešila da malo pričam o energijama koje su se dešavale u februaru i u martu. Bilo je haotično, moram da priznam, na mene je čak delovalo, iako ja negde astrološki nisam baš nešto podložna globalnom tranzitu, odnosno kolektivnom tranzitu, to jest tranzitima i kretanjima planeta. Ono što sam htjela kažem je da ću malo možda više da snimam videe u kojima ću spominjati astrologiju. Zato što ono što mnogo vas ne zna jeste da je astrologija sastavni deo mog života i da ja već 2 godine, otprilike skoro pa 2,5 godine, radim sa klijentima. S tim što bih da naglasim da moja astrologija nije nešto onako prediktivna, više se osvrće na blokade, na neke stare principe koje smo preuzeli kao deca, na karmičke nivoe, na toj nekoj energetskoj psihologiji. Znači, tu je negde moj temelj i držim se toga čvrsto. Što sam htjela da kažem? Dakle, retrogradni Merkur u ribama, bilo je haotično. Sad, kako kome, u suštini, meni iskreno je bio odličan period. Čak i pre nego što je počeo retrogradni Merkur mi je bilo gore, jer kasnije kako je krenuo, negde sam ja tu dobila taj balans koji je meni negde prirodan, jer ja u natalnoj karti imam retrogradni Merkur. Ono što bih vas zamolila jeste da vam pokažem kako da vi vidite da li vi imate retrogradni Merkur u svojim natalnim kartama. Ovo ja mislim da niko ne priča, bukvalno sam razne neke tekstove pročitala i vide i svašta nešto, ali niko negde nije objasnio kako ljudi mogu da vide da li imaju retrogradni Merkur. Zašto je bitno? Bitno je zato što ljudi koji imaju retrogradni Merkur u svojoj natalnoj karti, kada dođe retrogradni Merkur ovako globalno, oni su ljudi totalno drugačiji, bukvalno im sve krene, mnogo bolje komuniciraju kada je retrogradni Merkur, zato što to su oni. Dok ovi drugi koji su rođeni, da kažem, kada Merkur ide ravno, odnosno pravilnom putanjom, oni negde, njima nekako bude malo haotično, zato što retrogradni Merkur izaziva, ne znam, vraćanje u prošlost, vraćanje starih ljubavi, starih prijatelja, konfuziju misli, probleme u saobraćaju, kašnjenja i tako neke stvari. Meni iskreno kašnjenje ne predstavlja neki stres, zato što sada trenutno i ne radim. Negde sam navikla da, leti nešto, negde sam navikla da, na tu neku konfuziju, zato što sam rođena pod takvom konstelacijom. Što sam htjela da kažem? Da, mislim da nije Merkur toliko odgovoran za ove haose, više je bila Venera u Ovnu, koja je pravila konfuzije u ljubavnim odnosima. Sada je mnogo bolje zato što je sada Venera u Biku, sada je negde akcenat na uživanjima, na hedonizmu, neke ljubavi se događaju, sve nekako cveta, proleće je, hormoni, svašta nešto. Tako da je sada baš onako lepo vreme za započinjanje nekih lepih odnosa. Ja negde ne volim da se kačim za ta kretanja, kao danas je jako loše, kao sutra je već super. Ja mislim da ljudi ne treba da toliko se unose u te tranzite, zato što ako želiš da nađeš loš aspekt, naći ćeš ga. Ja kao astrolog mogu da vam potpišem. Mislim, astrolog koji je samo ovog. Ne mogu da sebe nazovem nekim astrologom, više se fokusiram na tu energetsku medicinu kao reiki terapeut koji je spojio negde astrologiju sa svim tim aspektima. Što sam htjela još da kažem? Još nešto što je jako primetno jeste rušenje normi veza. Znači, menjaju se koncepti veze. Mnogi ljudi su nezadovoljni svojim vezama, mnoge veze pucaju. Mojih, ja mislim, 10 do 15 klijenata se žale, bukvalno, da im nešto ne štima u svom ljubavnom životu. Zbog čega se ovo dešava? Primetila sam, od kad je kad je počeo Uran u Biku, da mnogi ljudi su počeli da shvataju šta žele zapravo.
I to je dovelo do jedne masivne konfuzije. Zbog čega? Zato što Uran, planeta slobode, originalnosti, neobičnosti, brzine, je na vladaru ljubavi, finansija, dobro, ja nekako gledam bika kao financije, znači ljubavna uživanja, hedonizam, monogamija, i sad odjednom dođe Uran koji nije sve samo ne monogaman i želi sve da sruši, bukvalno, izaziva neko nezadovoljstvo, želi da prekine sve norme, da pokida sve tradicije, da preokrene ceo svet na glavačke. Zbog toga je jako bitno da sa svojim partnerom negde razgovarate često, da vidite šta želi, šta vi želite, gde je ta neka rupa, gde se pojavljuju blokade na kojima treba raditi. Jer Uran u biku ukazuje na ovakve neke stvari, na blokade koje su vezane za ljubav, na neke lance koje mi imamo unutar sebe, u našem energetskom polju, koji treba nekako da se oslobode, da izađu, da to sve izađe iz podsvesti. Ja negde sam se dosta kontrolisala da ne pričam o ovako spiritualnim temama, zato što realno Srbija nije još uvek mesto gde se prihvataju ovakve stvari, pogotovo ne mesto gde živim, koje nije baš onako, da kažem, urbano. Dosta ljudi osuđuje bilo koga, prate ga pomno, znaju ga iz osnovne, srednje, ali nebitno je to sada, mene to apsolutno ne zanima, moje samo da pustim poruku iz svog srca. Malo sada konfuzno pričam i možda kao da letim sa teme na temu, ali nema veze. Bitno je da se kaže to što treba da se kaže, to je inače ovo energetsko polje, koje je jako potrebno, znači da se kaže ono što se misli. Što sam htjela da kažem? Da, dakle, ta konfuzija izaziva prekide. Znači, prekidi su aktualni, trenutno, to je istina. Generalno, u proleće su aktualni raskidi, s tim što bih ja negde savjetovala da otvorite oči i da shvatite šta zaista želite. Ako i dalje volite partnera, osjećate strast prema njemu, osjećate da imate istu svrhu, da gradite zajedno budućnost, verujte, nijedna planeta, nijedna blokada neće moći da vas odvoji od te osobe. Tako da, baš sam pričala sa svojim kumom o tim trenutnim aspektima, spomenula mi je da najjači sada ostaju, da je takav period došao, da najjači samo opstoji i to tačno se oseti u vazduhu. Sad na vama je da li vi želite da vi i vaš partner budete najjači, da ostanete u ovom vremenu kada razne neke stvari izbijaju, sve ono što je potisnuto negde sada polako izbija i svi ti neki karmički odnosi se rešavaju i stavlja se tačka na njih. Tako da je to s jedne strane jako dobra stvar, zato što nikom sada ne treba u ovom trenutku partner koji je toksičan, partner koji nas ne podržava, partner koji je otišao prosto na drugu stranu, ali to je ono što ljudi ne razumeju. Znači ovo je partnerski odnos, znači kako ja posmatram partnerski odnos, pogotovo sada kada sam ja u nekom harmoničnom odnosu. Znači ovo ste vi, ovo je vaš partner. I sada znači imate istu svrhu. Imate uzbuđenje, imate ljubav, imate poštovanje, imate sve tako divne stvari koje čine jednu vezu. I sada, na primjer, vi idete energetski malo ovamo, a on ide ovamo. I sad, bez obzira koliko se vi volite i podržavate, ako se previše odvajate, to znači da je vreme da se rastanete, da je vreme da svako ide svojim putem, da je lekcija savladana, da ste naučili nešto iz tog odnosa i to je sasvim okej. Zato što sam primetila da mnogi ljudi ostaju u vezi, bukvalno drže se čvrsto, a ne shvataju da treba da puste tu osobu. Ne shvataju da ne mora odvajanje da se dešava uz burne reakcije, uz svađe, uz prevare, uz laganje. Mislim da to sve može da se lepo reši. A mislim da to ljudi sa ovog podneblja uče.
ovim trenucima. Malo je teško nekako da shvatimo pravi koncept ljubavi, šta je zapravo ljubav. Dosta će nam pomoći ovi aspekti na nebu, ovi dugoročni. Da i ljubav jeste davanje, da ljubav jeste primanje, ali ujedno je ljubav stvaranje i podržavanje i treba da se sruši taj koncept da ništa ne može da traje večno. Odnosno, da se bolje izrazim, da će trajati večno ako treba da traje večno. Ako ne treba, bolje da pustimo tu osobu da diše i da uživa na neki način u svojoj pravoj svrsi. Svako kontrolisanje, pokušaj kontrole nekoga, manjak razumevanja će prouzrokovati kraj veze. Tako da nije vam kriv retrogradni Merkur, nije Uran koji pravi aspekte neke sa Mesecom, sa Venerom, sa Suncem, sa Marsom u krajnjem slučaju. Ili Lilith, Eros, šta god, mislim, ima raznih stvari u astrologiji. Nije kriva astrologija, astrologija je samo uticaj zvezda. Kao što Mesec utiče na nas, tako utiču razne neke planete. Ne samo planete, nego i neke tačke, neke asteroidi. Razne neke stvari, ima mnogo stvari u ovoj astrologiji. Negde je najbolje da vi uđete u sebe, da preispitate sebe šta vi zaista želite i da živite to. I ako vas partner podržava i ako vi njega podržavate, da pustite da dišete, oboje, nekako je to prava stvar. Ljubim vas puno i vidimo u sledećem videu. Nadam se da će biti neki video uskoro, da ću konačno moći da snimam. I ovo je bilo nešto onako opušteno, na brzinu. I vidimo se u sledećem videu. Ljubim vas puno. Ako imate neke pitanja, komentare, slobodno pišite. I to je to.